svako da kaže slobodno po nešto. Da. Evo, ja ću... Zašto Dina treba da ostane? Zašto bi voleo da ostane? Dobro, ajde da sad imamo s jedne strane naravnu situaciju sa detetom bez, mislim, apsolutno. Ali šta je to najbolje što je Divna pružila zadnosti? Pa ne znam šta da vam kažem na tako pitanje, ali ja hoću da kažem to što sam rekao. Ja ovaj molim fanovi, sve fanove da glasaju da ovaj... Aha, da ne glasaju. Da ne glasaju da za Divnu i hoću da ovaj Divna da ispadne, da dođe kući, da uzemo naše dete i da... To sam tu. Šta kažete? Pa isto bi ja, isto htjela da mi glasaju. Znaš što ste najponosniji? Na što ste jako ponosni kada je reč o vašoj ćerki? Pa da. Ali šta vas je učinilo kada ste gledali pa da ste rekli jao, svaka joj čast, kako je Neta Stojić? Evo ja, evo ja kažem odmah, evo je ona tužna tamo, sama. Ja volim sve, ali... Šta mislite, jel bi ona volela? Da, ona će sigurno u nekom momentu izaći. Sada, da li sada ili za mesec dana, dva, tri, pet u finalu, kad god. Da. I svakako će moći da bude sa svojim detetom. Naravno. Da li mislite da ona sada želi da izađe ili da više želi da ostane? Ja mislim da ona želi da izađe. Ja želim, mislim da ona više želi da izađe. Da izađe. Da. Milice, šta kažeš ti? Ali ona to nikim i neće ni da priča u zadruzi, ali ona više voli da izađe. Da, ona inače od mnogih dama koje su majke ili muškaraca koji su očevi, dakle mnogi zadrugari koji imaju decu, Divna je u početku najbolje se držala kada je reč o tome koliko je ćerka zapravo nedostajala. Da. Što se i videlo kada ste se videli svi zajedno i kada je bilo večanje. Da, naravno. Da. I naravno te emocije su bile predivne i ogromne i tako dalje. Ali stvarno molim vas, svaka čast i veliki aplauz za Divnu koja je onako to grlo, jel da, nije kukala, nije... Stvarno, zato gari kaže, jao, nedostaje mi deca, jao, nedostaje mi ova i ona. To je tačno, da. A u stvari trebalo da budu spremni na to nedostajanje. I njoj stvarno svaka čast se toga tiče. Pa i njoj je teško, nije baš... Da, ali se bori sa tim. Da. Odlično se bori sa tim. Šta mi će razmišlja, da li mi je moj Marko sada u studiju? Ne znam, ne znam. Ne, pa ne zna, ali razmišlja sada. Vidjet ćemo šta će da se desi. Žiko, šta kažete vi? Ja bi molio sve fanove da ne glasaju za Divnu, zato što Marko mnogo pati zbog djete. I što pred i dalje da bi uzeli djete, da se stabilizuje ta situacija. A da vidimo, šta kažu u Svilajncu. Kako, šta kažu za Divnu? Sad kada Marko više nije u zadnju. Pa šta znam, kaže, pogrešili mnogo što su učili parovi. To kažu? Da, zbog djete. Pa dobro, zbog djeteta, ali ipak ovako su bili odlični. Pa Marko krive što to napravio, tamo što je izašao. Dobro. Što je on sad želi i žena da mi zađe. A možda su i ljubomori mnogi što su oni uspeli. Pa da, pa ima ljubomori to. Jel osjetiš to, Marko, kada je neko... Dajte mu sam vidim, jel osjetiš kada je neko ljubomoran? Kako to prepoznaš? Kako primetiš? Jel ti kažu nešto ili... Valjda, pa to se valjda vidi kad je čovjek ljubomoran. Ili kad je žena ljubomoran, to se vidi. Vidi se, Boga, da. I šta ti kažu, ovi koji su ljubomori, oni kažu nešto ili... Pa kažu ovaj... Enog onaj ljubomoran... Misli ovaj da u vezi žene, da će neko mu otne ženu ili bilo šta za to. A koga ima više, ovih koji vas podržavaju ili tih ljubomornih? Ima ljubomorni i to mnogi. Više ljubomorni? Stvarno? Pa eto, kažu da se sve oprašta osim uspeha, ali stvarno svaka čast i svaka čast. I za Divnu. Idemo... Veliki pozdrav za svi nas koji nas gledaju. Sada, dragi gledaju.